Marka Miškovića, pardon. A Best će kasnije. Jesse Best, šalim se. Malo, malo, da vidimo šta kaže Best, jesi spalao? Dobro. Da li Brizan ili Garac? Moj gledi ruk. Moj to. Ovo je guranje. Guranje. Niste škašeni. Srednja, da ja od guranje. Nema memorije, ne moj. Nema memorije, ne moj. Bogan. Ja znam koji će pobijediti. Koji? Ovaj crni. Publiko, možemo li pozdraviti u borbi, jednim aplausom publiko! Zaslužuje ova borba i njihovi vlasnici, mi kao i vodači. Brizan i Garac su areni. Aj bježi bolen iz areni. Ja ovo sviće vam je rad. Ja tebi. Uje tebi. Pukila ma svanja. Ovo je kila, Jarane, kila. To je jest fair, bolba. Lijepa, impresivna slika. Park arena obasjana suncem. Dobre borbe! I goni, goni, goni! Podigao Zoran! Ruku! Garac! Ide Žulena, pozdravimo publiko! Idemo sa jednom pauzom, je li tako, Jasipe?